jedno veliko požrtvovanje i borba nas je dovela do ove važne pobjede. Imali smo veliki pritisak pred utakmicu. Znamo da pred domaćom publikom moramo da pobeđujemo da bi ostali u prvoj ligi. Ono što se videlo večeras, to je i ta čvrstina, ta izuzetna borbenost koju ste imali, osim dobre igre. Pa tako, mi smo pored toga što smo drugari u klubu i privatno drugari, družimo se, zajedno igramo na turnirima, to svi znaju. Znači, to je jedan kolektiv koji treba da zadržimo i mislim da ako ostane sve kako treba, bez povreda, da možemo da iznesemo prvenstvo. Znači, da se borimo svi zajedno kao jedan i da pružamo ovakve partije kao sad. Futbaleri Kopernikusa su mislili da je dovoljno da se pojave i da osvoje bodove. Pa ne znam, ne bih rekao, znam, čuo sam da su nas posmatrali na utakmicu u Beogradu i da su bili zabrinuti oni što su videli. Tamo smo takođe jednu dobru utakmicu odigrali, nismo imali malo sreće. I tako primili smo neke jeftine golovi, ali se sad, zato sad ovo vratilo i mislim da smo zasluženo osvojili tri gola. Sve čestitke. Hvala.